Danas pripremamo ekstra ukusne i sočne punjene čupavce. Ovo je neverovatno. Kakav ukus. Za ovaj recept će nam trebati 4 jajeta, a odvojit ćemo belanca od žumanaca. U ovu veću posudu stavljam belanca, a u manju posudu odvojam žumanca. U žumanca ćemo dodati 1 prstohvat soli, kao i 150 g šećera, a šećer dodajemo dok mutimo belanca postepeno. Dodat ćemo sada i žumanca, pa još malo umutiti. Dodat ćemo zatim 150 ml mlijeka, kao i 100 ml ulja. Ovdje sam pripremila 230 g brašna i dodat ću u njega jednu kesicu praška za pecivo od 10 g. Sve promiješati. Brašno možete dodavati i normalno, a ja volim da ga malčice i prosejem. Zatim ćemo sve da promešamo. U pleh veličine 30 sa 30 sam stavila papir za pečenje, a zatim ću izliti smesu. Zašto koristim ovako veliki pleh? Zato što ću praviti biskvit koji ću seći na pola, a zatim puniti džemom od jagoda. Ovako ćemo da razvučemo smesu svuda jednako. Ubacit ćemo u već zagranu rernu na 170 stepeni peći nekih 25 minuta. Pogledajte kako je lijep i mekan biskvit, vidi se kako je vazdušast. Ostavila sam ga da se ohladi nekoliko minuta, proverila čačkalicom. Zatim ćemo da ga presečemo ovako na pola. A zatim da jednu stranu premažemo džemom od jagode. Umjesto džema možete da koristite i neki, recimo, nugat krem. Uzet ćemo sada ovu stranu biskvita i samo ovako prebaciti preko, a zatim pritisnuti. Umotat ću ovako, staviti na tacnicu, a zatim u frižider na nekih 20 minuta da se malčice ohladi još. Pripremit ćemo i preliv u koji ćemo da umačemo naše čupavce, a pravimo ga tako što u jednu šerpicu sipamo 350 ml mlijeka, dodajemo 150 g putera ili margarina, zatim 2 kašike šećera. Ja mešam čokoladu za kuvanje i mlečnu čokoladu, tako da ću dodati 100 g čokolade za kuvanje i isto toliko i mlečne. A moj tajni trik je da, ukoliko volite, dodate nekoliko kapi ruma, jer će on podići ukus ovim čupavcima na jedan potpuno drugi nivo. Stavljamo sada na vatru da se ovo sve otopi. Nakon nekih 20 minuta u frižideru biskvit se malo ohladio i sada ću da ga i isečem. Sečem uz pomoć čačkalice, tako što ću otprilike ovako da obeležim nekih 5 cm dužine. Sečem ovaj kraj. Možete praviti naravno i manje čupavce. Pogledajte kako izgledaju. Kada se fil otopio, ostavila sam ga par minuta da se ohladi. Uzet ćemo čupavac, ovako ga umočiti, uvaljati u ovo, a zatim u kokosovo brašno. Čupavci su ispali jako lepi, kao što vidite, veoma mekani i sočni, ali ispali su king size. Pogledajte koliko su meki.
Sočni. Ovo je nevjerovatno. Ovo je nevjerovatno. Kakav ukus.